Aleksandra Nikolić dobila je pitanje vezano za Dejana Dragojevića i njegovu novu devojku. Zadrugarka im je poželjela svu sreću u njihovoj vezi. Čestitam, baš sam pričala da mi je čudno. Poznajem Dejana, ali nešto što mi je bilo čudno je što on tako brzo i javno prikazao svoju devojku. Da je 20 dana nakon našeg raskida prikazao svoju devojku, ko zna šta se tu izdešavalo. Sumnjam u neke stvari, želim mu sreću. Čudno mi je da je verio nakon mjesec dana, kazala je Alex. Čudno mi je što se nisu razveli, neću zalaziti u to. Neću da razmišljam da sam bila iskorištena da bi pobedio. Pomogla sam mu da skrene misli sa te priče. Nije mu padalo na pamet da bi se vratio u odnos. Verovat ću da sam mu bila ljubav. Odavde ne mogu ništa da pričam, rekla je Alex.